Mi već duže vremena razmišljamo kako da naše javno preduzeće i uopšte gradsku upravu učinimo malo nezavisnijima, koliko je to moguće od elektroenergetskog sistema Srbije, a ovo ogromno poskupljenje energenata očekuje nas sigurno i neko blago povećanje cena električne energije, je to razmišljanje ubrzalo. I dogovorili smo se ove godine da u planove javnih preduzeća i vodovoda i regionalne deponije i komunalca stavimo jedan cilj izgradnja solarnih elektrana. I meni je veliko zadovoljstvo da je komunalac već napravio i na svom krovu ovog magacina postavio solarnu energanu od 27 kW. Možda to nije velika solarna elektrana, ali kada ona radi dugi period, napravit će značajne uštede. U vodovodu pravimo projektnu dokumentaciju za 150 kW i na regionalnoj deponiji takođe pravimo projektnu dokumentaciju za 150 kW. Nadam se da će ove dve solarne elektrane u vodovodu i na regionalnoj deponiji biti sagrađene u narednih nekoliko meseci, a kažem opet, čestitam ljudima iz komunalca što su vrlo brzo i efikasno napravili jednu malu solarnu elektranu na svom krovu i celokupna potrošnja, odnosno celokupna proizvodnja, bolje rečeno, te solarne elektrane trenutno je za njihove potrebe. U budućnosti treba još neke finese i neke papire obezbediti, višak proizvodnje će ići u elektroenergetski sistem. Dakle, kada komunalac proizvodi više struje nego što je njemu potrebno, plasirat će taj višak struje u elektroenergetski sistem i neku buduću potrošnju će smanjivati. U onim trenucima ili momentima ili danima kada proizvodi manje, on će nedostatak struje povlačiti iz elektroenergetskog sistema. Dakle, bukvalno je elektrana za sobstvene potrebe i nadam se značajnom smanjenju vidjet ćemo na kraju godine, ako precizno sad imamo samo neke projekcije, koliko će to biti ušteda na nivou godine novca koji iz kase komunalca treba da ode za struju, da ostane u kasi komunalca za neke investicije. Kažem, to ćemo raditi i u vodovodu i u regionalnoj deponiji 5 puta većom snagom, dakle tamo 150 kW, ovde 30 kW. Inače, treba ovih dana da bude postavljena i mala solarna elektrana na krovu ekonomske škole, da takođe njima smanjimo račune za struju, a mi smo se obavezali kao lokalna samouprava da im ne umanjujemo za taj iznos, da tako kažem, budžet škole, nego da taj iznos plasiramo u neke druge stvari koje su učenicima u ekonomskoj školi potrebna, a razmišljamo da u budućnosti to ćemo verovatno u nekom većem obimu raditi, da na krovu zatvorenog bazena, da na krovu sportske hale, da na zapadnoj tribini gradskog stadiona takođe postavimo solarne elektrane, sve u cilju da što je moguće manje novca iz budžeta odlazi za plaćanje struje. Neki prosek je 1000 evra po kilovatu. Kada uzmete solarne panele, podkonstrukciju, prateću električnu opremu, to je otprilike neki standard, ali na kraju javne nabavke pokažu koja je tačna vrednost. Tako da otprilike ovde 30 kilovata, negde oko 30.000 evra.